Britanski general Sir John McCall, zamenik glavnog komandujućeg snaga NATO-a za Evropu, nedavno je ovde u Vašingtonu govorio o teškoćama saradnje Evropske unije i Severnoatlantskog saveza na Kosovu i u Afganistanu. General McCall je govorio na skupu organizovanom pod pokroviteljstvom Evropske komisije i privatne grupe Saveza spoljnopolitičke odnose. Po rečima britanskog generala, NATO i Evropska unija godinama govore o potrebi unapređenja saradnje, ali bez većeg rezultata. Prilog je pripremila koleginica Jela De Franceschi. Predsedavajući Evropske unije, koji se svakih šest meseci menja, na dnevni red organizacije po pravilu na prvo ili drugo mesto po važnosti stavlja saradnju sa NATO. Tu potrebu često pominje i generalni sekretar NATO, koji takođe govori o nužnosti zajedničkog rada, a ne međusobnog takmičenja i o korišćenju sredstava bez rasipanja. Međutim, zvaničan dogovor o tome još uvijek nije postignut, kaže general McCall. Jedan od problema koji ometaju dogovor je to što mnogi te dve organizacije ne smatraju komplementarnim. NATO je isključivo vojni savez, dok Evropa stvara ekonomsko-političku uniju sa širokim spektrom oruđa, uključujući bezbednosne snage. Mnogi ukazuju na opasnost od dupliranja poslova, budžeta, institucija, pa i snaga bezbednosti. Odsustvo formalnog sporazuma o saradnji dve organizacije stvara niz praktičnih problema, na primjer na Kosovu i u Afganistanu, kaže general McCall. NATO i Evropska unija rade u istom operativnom prostoru na Kosovu i u Afganistanu, obavljajući odvojene funkcije. U oba slučaja NATO igra vojno-bezbednostnu ulogu, dok Evropska unija vodi civilnu upravu i obavlja policijske zadatke. Na Kosovu to znači razvoj vladavine zakona, pravosuđe i policije, dok se u Afganistanu to odnosi na obuku i nadzor policijskih snaga. Logično bi bilo da NATO i Evropska unija koordiniraju svoje zadatke, pogotovo kada su mnoge zemlje koje učestvuju u tim misijama članice i jedne i druge organizacije. Međutim, takva saradnja je gotovo nemoguća. Glavni razlog je, kaže general McCall, to što nisu sve članice Evropske unije i članice NATO-a. Zbog takve situacije NATO ne može da prosleđuje bezbednosne informacije Evropskoj uniji. To maksimalno koči izradu procedure prema kojoj bi dve organizacije mogle da usklade rad u istom području u kojem se nalaze. Uzmimo na primjer Kosovo. U slučaju izbijanja demonstracija trebalo bi prvo da reaguje kosovska policija. Ako bi došlo do eskalacije, bila bi potrebna intervencija Eulexa, dok KFOR nastupa u slučaju da nemiri izmaknu kontroli. Međutim, u tome ne postoji nikakav zvaničan aranžman između Eulexa i KFOR. Njihova zajednička akcija zavisi od dobrih odnosa NATO i evropskih komandanata na terenu, koji se dogovaraju na neformalnim sastancima bez dnevnog reda i vođenja zapisnika. U Afganistanu evropska policijska misija do danas nije uspjela da potpiše memorandum o razumevanju sa NATO-om. Umesto nekog sveobuhvatnog sporazuma, Evropska unija je prinuđena da potpisuje pojedinačne sporazume sa 14 zemalja koje učestvuju u radu NATO-ovih timova za rekonstrukciju u Afganistanu. Unija nije uspela da postigne sve potrebne sporazume ni posle 18-mesečnih pregovora. Ni posle dve godine međunarodne snage za stabilizaciju nemaju sistem prepoznavanja registarskih tablica vozila Evropske unije kako bi se isključila mogućnost da greškom napadnu jedni druge. Zamenik glavnog komandujućeg NATO-a, general John McCall, još jednom je podvukao da bi rešavanje tog pitanja znatno unapredilo saradnju između dve ključne institucije transatlantskih partnera.